Delim WC s ovom siromašnom. Oho, a Bella ima tako luksuzan toalet. Naravno, imam čak i toalet papira, dragulja. A ja imam od $1. Odlično izgleda. Pogledajte. A ja imam... na mom toalet papiru je neka sluz. Kako odvratno. Fuj, ne sviđa mi se. Bacit ću to. Kakav je to zvuk? WC šolja će sada eksplodirati. Ne. Pogledajte, sad je ceo toalet u odvratnoj sluzi i peni. Moram da bežim. Ne, ti ćeš ostati ovde. Ovo je bilo sjajno. Tako joj treba. Otvorite, molim vas. Pustite me da izađem. Ne. Devojke, molim vas. Pogledajte, sad sam sva u ovoj zelenoj peni. Jako smrdi. Fuj, odvratno. Ti si smešna. Stanite, nevaljalice. Odmah operite toalet. Ovaj nerad ste vi napravile. Znači vi ga morate uspremiti. Odmah. Jao, kako odvratno. Sad ću povratiti. Bella, peri to bolje. Ne želim da nas teraju da sve ponovo peremo. Trudim se, ali to je jako odvratno. Loše mi samo od pogleda na to. Jao. Perite bolje, devojke, i nemojte kasniti na časove. Ovog puta treba da napravite savršenu haljinu za lutku. Ko dobro obavi posao, dobit će odličnu ocenu. Obožavam ovu aktivnost. I ja imam lutku, baš je lepa. Imam čak i nekoliko listova šarenog papira sa koncem. A šta vi imate? Oho! Da, moja lutka ima svoj sto sa šminkom. Oho, Bella, kako sve sija. Da, jer je to sve zlato. Moja lutka ima najskuplji zlatni češelj. Ne, ni nešto. Želim da promenim frizuru. Naravno. Sad ću otopiti jednu zlatnu polugu. To neće dugo trajati. Sad čekajte još malo. O, da, to je to. Vaše tečno zlato je spremno. Izvolite. O, da, a sad ću da umočim lutku u ovo tečno zlato. Oj, spalo odlično. Baš mi se sviđa takva frizura. To je baš u tvom stilu. Oho, a šta ja da uradim? Dobro, sad ću pronaći češelj za lutku. Ne, to nije to. Evo češlja. Aha, očešljaću svoju lutku. Hajde. Čekajte, šta je to? Fuj, kosa je sva u sluzi. I devojke mi se opet smeju. Moram to brzo da popravim, ali kako? Smislila sam. Sad ću ošišati svu kosu. To je najlakše uraditi sa makazama. Odlično. A sada uzimam pređu i lepak. Dakle, naneću lepak na glavu. A posle zalepiti pređu. Super mi ide. Baš mi se sviđa kako je spalo. Njena kosa je tako lepa i mekana. Devojke, a šta vi imate? Moja lutka će imati također lepu kosu. Prvo je treba očešljati. Odlično. Sada uzimam šarene pramenove i prikačit ću ih na kosu. Odlično. Sada izgleda tako lepo. Pogledajte. Ali to još nije sve. Sad ću uviti lepe lokne. O, da, divno. Sa frizurom sam završila. Ali treba sad izabrati neko lepo odelo. Kako vam se dopada ova haljina, a?
Nije nešto? Možda ova? Ili ova? Jao, koju da izaberem? Sve nije to. O, da, ovo je savršeno. Sada moja lutka izgleda tako lepo. Oduševljena sam. A meni treba stilista. O, evo te. Hajde, brzo izaberi moje lutki prelepo odelo. O, to je lako za mene. Sad ću nešto smisliti. Imam savršenu zlatnu tkaninu. Sad ću brzo sašiti haljinu po njenim merama. Eto, sve gotovo. Izvolite, vaša lutka je u savršenoj haljini. O, da, to izgleda divno, sviđa mi se. Šta ja da smislim za svoju lutku? O, znam! Imam mnogo šarenog papira. Sad ću oblepiti lutku šarenim komadićima. A bitno je koristiti različite boje. Pogledajte kako je lepo ispalo. A više niko nema takvu haljinu. Da li ste već završile? Onda mi pokažite sve lutke. Prvo Bela. O, kakva lepa zlatna haljina. Nije loše. Dajem 5+. Znala sam da će vam se dopasti. A sada lutka Liv. O, kako lepo sjaj haljina. Baš je moderna, sviđa mi se ideja. Ovo je samo 5. Moja prva 5, hvala. Ova haljina izgleda tako drsko i moderno. Zanimljivo. Ali šta se dešava? Ej, prestanite da polivate vodom moju lutku, devojke, dosta! Jao, ovo izgleda odvratno, Jess, mogu ti dati samo 4. Ali tako sam se trudila. Imam tako lep burger za ručak. To mi je pripremio lični kuvar. Šta? Da, ja imam set sushi. To je prelepo. A siromašna Jess nema ništa. Nema dovoljno para za hranu. Hajde da vidimo šta su mi roditelji stavili. 2 komada buđavog hleba. O, to su moje drugarice Buba Švabe. Ćao, čao. Tako sam gladna. Šta je to? Buba Švaba? Kako odvratno. To je prelepo. O, ne, to je neka buba. Sklonite od mene. Šta? Pobegli su? Znači, sada je njihova hrana moja. Super! Dakle, prijatno mi? Da, to je prelepo. I burger je tako dobar. Nikad nisam jela ovako nešto. Hvala vam, moji mali prijatelji. A vi ste najbolji. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i obavezno zapratite naš kanal. A vidimo se uskoro. Ćao, čao! A zašto nema vode? Hoću li se istuširati danas? Hajde, radi! Ne! Kakva je ovo sluz? Opet iz slavine ide prljava voda, fuj! Kako odvratno! Moja omiljena škola, opet sam ovdje. Ćao svima, drugari! Ćao, seljanku. Pogledaj moje nove igračke, Labubu. Ti takve nikada nećeš moći da kupiš. Hej, sklonite se! Gospođice, molim, možete ući? Hvala, Labubu. Ćao, devojke. A šta tako buljite? Zar nikada niste vidjela živog Labubu? Da, to mi je tata poklonio. Šta se dešava? Ne mogu da verujem. Kako veliki Labubu. Tako je dobar. Znaš, tvoje Labubu su također cool, ali ona je mnogo bolji. Jeste li ozbiljni? Treba mi više Labubu. Naručit ću odmah 100 komada. Hajde, donesite mi ih što pre. Odlično. Pogledajte, sad imam gomilu Labubu. Super. Pogledajte. Amber ima čitavu planinu igračaka. Šta, stvarno vas zanima to? Odlično, svi su srećni. Dakle, hajde da raspakujemo. Otvaram kutiju.
I prvo vadim karticu. Ovakav Labubu me čeka unutra. Hajde što pre da ga otvorimo. Joj, kako je sladak, super! Kačit ću sve Labubu na svoju torbicu. Kakva lepota! Hej, šta stojiš tu? Ja moram biti najpopularnija u razredu. Hajde, brzo privlači njihovu pažnju. Gledajte, on pleše! Gde ćete? Ali ja imam 100 igračaka, gde ste krenuli? Hajde da snimimo TikTok. Plešite sa mnom. Da, ovo će sigurno skupiti 1.000.000 lajkova. Sad sam ja definitivno najpopularnija devojka u školi. Jo, ova bogatašica Molly je opet uzela sebi svu pažnju. I nikome više ne trebaju moje igračke. Nikada neću moći da je prestignem. Hej, Amber, i ja imam Labubu. Vidi kako je cool. Sama sam ga napravila. Kako odvratno. Nadam se da ni pun buva. Meni takva igračka ne treba. Hej, zašto si ga bacila? Hej, Labubu, daj mi to. To je moja igračka. Hvala, baš si sladak. Fuj, sada hoću da se istuširam. Nadam se da me nije zarazila siromaštvom. Šta se dešava? Labubu nosi ovu siromašnu Jess na rukama? Da li je ovo san? Reći ću sve tati. Niko ne sme da prepisuje na mom času. Sve vas pažljivo pratim. Kaznit ću svakog koga primetim da prepisuje. Da vidimo. Treba dobro razmisliti. O ne, slomila mi se jedina olovka. Možda u kosi imam nešto? Viršla? Pa dobro, plešću je. Nije loša. A šta još ima? Pacove. Baš si sladak. Hajde, sedi tu sa mnom. A ja ću nastaviti da tražim. Flomaster. Da, sad će da piše. Super. A mogu da napišem ostale odgovore? Morat ću da poklonim Jess set olovaka. Šta je kod Amber? Baš sam žedna. Dobro, što na stolu uvek imam flašu kole. To je baš ukusno. Aha, niko ne gleda, odlično. Jao, ne vidim se odgovore. Morat ću da popijem svu kolu da bi se nešto videlo. To nije tako lako kao što izgleda. Konačno, sad se odgovori vide. Prepisujem. Da, gotovo. Šta se dešava? Prestanite! Amber, šta je to bilo? Jo, kakva sramota. Ja ću zaokružiti tačne odgovore karminom od Louis Vuitton. Tako je mnogo udobniji nego olovkom. A znate šta je još zgodno? Moj verni pomoćnik mi pomaže dronom sa kamerom. Da. Nema više kafe. Moram da sipam još. Ne ustajte! Juj! Moj glava, moja kosa. Ko je doneo dron u školu, jeli? To je Amber. Šta? Ne, to je njen dron. Ja sam završila test. Dobro, sada nije vreme za to. Došlo je vreme za ručak. Da vidimo šta mi je mama spakovala. Otvaram. Ostaci od večere. Super. Cool. To je moj omiljeni pomfrit. Kako je tvrd. Ideja. Imam pacova. Sad ću ga nahraniti. On obožava pomfrit. Prijetno, mali. Tako si sladak. Odlično. Ćao, Amber. Ćao. Tako sam gladna. Da vidimo šta ja imam. Tu su bobice, voće, orasi, slatkiši i povrće.
Počet ću sa slatkim, a zatim ću pojesti malo povrća i popiti mlečni koktel. O, kako ukusno! Jao, tačno, treba uzeti pribor za jelo. Danas ću jesti štapićima. A? Šta? Je li isto pacov? A on jede moju hranu, a? Izvini, Amber. Moj ljubimac je isto ogladneo. Zašto si uplašio Amber sreću? Ju, šta se to ovdje dešava kod vas? Oho! Da, vreme za ručak. Prvo mi sipaj kolu. Odlično. Šta stojiš? Skide poklopce. Neću ja valjda raditi to. O, piletina, suši i čokoladna fontana. Odlično. Prvo ću uzeti suši i umočiti u čokoladu. Da probam. O, ovo je baš ukusno. Da. Jo, tako sam gladna. I ja. Amber, a hajde? Hajde. Ja ću eliminisati konobara. Da, a sad ću ukrasti malo sušija. Odlično. Onda ću ja ukrasti piletinu. Kako ukusno. Oduševljena sam. Piletina u zlatu. Šta može biti bolje? A ja prvi put jedem suši. Pacove, probaj. I njemu se sviđa. Cool. O, pacovi opet tu. Šta jeste ukrali moju hranu? Kako ste smele? Sad ću vas naučiti pameti. Bežimo! Treba da popravim šminku. Ne sviđa mi se. Moram sve da skinem. Koristit ću micelarnu vodu. Aha, a zatim nanosim kremu i ponovo se šminkam. Da, tako bolje. Sad sam opet lepa. O, a Molly ima ceo salon lepote. Da, dok se ja sunčam, a meni prave manikir i pedikir. Trudi se, bolje se ne. Gotovo, gubi se. Dakle, moram se srediti pre škole. Šta? Kakav užas! Moje lice izgorelo je. Šta da radim? Kako ovo da popravim? Molly tako smešno trči. Amber, ovo je jako smešno, da? Dobro, idem i ja da se umijem. Evo, gde je sapun? Treba mi sasvim malo. O, super. Umivam se. Aha. Zatim ću se očešljati viljuškom i namazat ću usne flomasterom. Pa i malo ću našminkati oči. Wow, tako sam lepa. Dobro, idem u šetnju, čao. Kako je postala tako lepa? I mene to zanima. Gde je otišla? O, Tede, hvala, ja obožavam cveće. Super. Seljanka ima dečka? Kako to? Ćao svima, a mi imamo neobičan izazov. Hajde da se upoznamo sa učesnicima. Ovo je Emily i ona je veoma bogata. Ja, sljedeći put ću tražiti da toalet papir bude samo sa dijamantima. Ovo je Rose i ona također ima mnogo novca. Kako je lepo biti bogata. A ovo je naša Jess. Siromašna, ali jako dobra devojčica. Da vidimo rezultate testa. O, kako to? Ali baš sam se trudila. Glupi test. O, ne! Šta se dešava? U pomoć! Šta je ovo? Kakav užas! Kakva je to buka? To je naša sirotica pala. Samo je pogledaj. Kakav blam. Šta se ovdje dešava? O Bože, šta ste vi ovdje napravile? Nevaljalice. Sad ću vam ja pokazati. Zašto se derete? Mi vas dobro čujemo. Evo vam kante i čatke. Jao, fuj, uzmi to, ja imam manikir. Kako odvratno. Ne mogu
da gledam to po vratiću. Izvinite, jeste li ozbiljni? Naravno! Očistite sve ovde! Uj, to je odvratno. Sve se lepi. Jao, koliko prašine. Čak i kijam, alergična sam na prašinu. Tako je bolje. Ne znam, devojke, ja mislim da je čišćenje baš zabavno. Šta je to? Limenka kole? Unutra ima nešto. Mogu da popijem? Prelepo. Pa dobro, nastavit ću. Jao, kakva velika paučina. Bacamo. Šta je to? Neka mumija. Sklonite od mene. Mamice, je li to pacov? Ne, samo ne pacov. O ne, to je neka noćna mora. Ne mogu da podnosim to. Šta se ovdje dešava? Kako da skinem ovu glupu paučinu? Znate šta? Je li kruna na mestu? Moja glava. Dosadile ste mi! Kakva vatra! Imala sam negde mančmelu, evo ga! Sad ću ga malo ispržiti. Eto, sad može da se jede. Što me tako gledate? Meni je ukusno. Ekstra! Jao, nemam nikakvih živaca za vas! Jao. Devojke, ovo je naša šansa. Hajmo. Ne mogu da otvorim, hajde! Devojke, hoćete mi pomoći? Da. Baš vam hvala, devojke. Ovo ću da skinem. Odlično. Kako teško? Uspela sam. Smeće skupljamo u kesu. Gotovo. Dođi kod mene, druže. Kako si sladak. Ne razumem zašto te niko ne voli. Stavi ga u kutiju što brže. Pa dobro. Pažljivo, devojke. Da, tako je. Jao, već mi je bolje. Devojke, to nije loše. Možemo li sad da idemo kući? Negde ste krenuli. Pogledajte ovo. Pa dobro, šta da se radi? Hajde da počnemo. Hteli su da idu kući. Kako da ne? Tablu treba skinuti 100%. A ja ću sad ofarbati zid i izgledat će kao nov. Pa hajde. Zašto se ne skida? Fuj, odvratno. Stavit ću je ovde. A šta je unutra? Ovo je kostur. Pomoć. Nije mi dobro. Jao, Emily, jadna. Šta je s tobom, ustaj? Ćao svima. Ne razumem zašto se plašiti. Ja mogu da plešem sa njim. Nemam komentar. Pogledajte šta sam našla. Hej, Jess, pogledaj. Hajde već da učinim ovaj zid lepšim. Da, tako je mnogo bolje. Svaka nam čast, devojke. Gledajte! Šta mislite? Možda i ovo da okačimo? Wow, odlična ideja. Hajde. Kako dugačko. Ups. Ko je to? O ne. Drži se, sve u redu. Šta? Devojke, šta želi od mene? Vreme je da završimo sa njim. Ćao, vraćaj se, Orman. Tako je. Sad ćeš ti meni vidjeti. Izvoli, ovo za tebe. Trčim. Super. I za svaki slučaj ću zakucati ovaj orman. Da, ekstra. Ali bit će još bolje da ga spalim. Super. Uspela sam. Ona nije normalna. Devojke, hoćemo li nastaviti? Okačit ćemo zastave tu, a dole ćemo zalepiti ovakve lepe olovke.
Pa da, nije loše, ali dodat ćemo još nešto. O, da, lepota. Ispalo jako dobro. A sad ćemo okačiti tablu. Wow! A njega ćemo staviti tu. Super. Mislim da je ispalo ekstra. Ogo, wow! To je zaista sjajno. Mnogo smo se trudile. A šta je sa klupama? Takve ne odgovaraju. Ne, to ne valja, radite. Pa dobro, hajmo. Dakle, da vidimo. Ups. O, ne, presmešna. Tako je smotana. Imam jedan plan. Sad čekajte. Devojke, gledajte pažljivo. Imam ovakve Lego kocke. Sad ću napraviti najbolje i najudobnije klupe. O, to zaista nije loše. Aha, stavit ću ovo i nacrtat ću jelku. Obojit ću je. A zatim ću nacrtati kućicu, oblak i ogradu. Ekstra! I još par crteža. Svaka mi čast, ja obožavam da crtam. Pogledajte, napravila sam veoma šarenu klupu. O, Rose, jesi ti nešto smislila? Da, i ja hoću da moja klupa bude mekana i roze. O, zar to nije preslatko? Dobro, ali moja klupa će naravno biti najbolja. Eto, ona izgleda najskuplje. Dakle, devojke, da vidim. Svaka vam čast. O, hvala, baš nam je drago. Devojke, pogledajte kakav lep razred imamo sada. Ne mogu da verujem. Šta? Zašto me tako gledate? Jer moramo da i vas sredimo. Da, sad ćemo sve popraviti. Sad čekajte, bićete najlepša učiteljica na svetu. Aha, još par dodira, očešljaćemo vas. Wow, neverovatno. Šta je tamo? Je li to moja nova frizura? Jao, kako sam lepa. Nemam reči, osjećam se kao prava kraljica. A vi jeste kraljica? Izgledate super! A sada, da li možemo da idemo? Da, slobodne ste, devojke. Stvarno? Jeste čuli? Uspeli smo to! Idemo! Hvala vam puno! Ma dajte. Ja, ova deca. O, ja sam zaista prelepa. Ja, ma dajte. Nemojte da me gledate više. Jel vam se dopao naš izazov? Onda stavite like i zapratite naš kanal. A vidimo se uskoro. Ćao, ćao!